Kubi, ni Aleksandar, ni Andrej. Jesi imao slobodno za Božićnak? Jesi imao slobodno za Srpsko Novogod? Jesi spojio? Pa šta treba da spojiš na Đurđevdan? Na Đurđevdan ne dođeš ovdje. Ne može! Ajde, molim te, niko se neće micati iz ove prostorije do daljnjeg! Ima ja da uvedem disciplinu! Dobro, Da se nisi...